se nije pojavio. Trebalo je da bude pomirenje. Međutim, ništa odloženo je za 6. decembar, pa ćemo vidjeti. A ko traži pomiranje? Pa, sud. Zašto? Pa ne znam. Valjda to tako ide, morat ću da konsultujem. Jutro sam se baš čuo sa Jelenom Golubović, ona je u Rusiji, da vidim kako to ide, da izbjegnemo i te troškove i ostalo, ali eto, Ana se nije pojavila. Ja sam uredno došao i vidit ćemo sa što... Da li Ana već znala da će biti odložena, osuđena? Pa ne znam, stvarno, uopšte neću da se mešam u to, ne zanima me. Mislim, gubim svoje vreme, dolazim zbog gluposti ovde, mislim gluposti, realno. Niti sam došao nešto pripremljen sada sa advokatom, neću da plaćam advokata svog za... i da ga maltretiram čoveka zbog ovakvih gluposti, ali sad ću da vidim za 6. decembar šta da bude, da li ta medijacija, ali vidit ću. Očigledno mi vidimo da ti si opušten lik, da nećeš poneti kontratužba, kao što Jelena radila ili Jelena već dobila neku ženu, da ne pominjemo sad. Da, nećemo da pominjemo to. Ne, to se desilo na tom ročištu, tako da je sada održano ovo. Ja bih verovatno isto nešto rekao, ali nisam imao priliku ništa da kažem, kao što sam bih pretpostavio, pošto se Ana nije pojavila. Vidućemo, ne znam. Ukoliko ona ostane pri tužbi, i na kraju se sudite nekoliko dana ili nekoliko... Ona da je pametna, bolje se povuče iz ovoga, ali dobro, njen problem. Da, ukoliko ostane pritužbi, da li ti ćeš poneti kontratužba za to? Jer ona može da ostane pritužbi... Ja tebi kažem, marš u PMU, a ti pre toga meni to rekao, a ti me tužiš zbog toga, mislim, ako ovo država zbog toga gubi vreme, svaka čast. A šta kaže Jelena? Jelena ništa ne kaže. Ona kaže da je prehlađena. Ne, stvarno je prehlađeno. Bili smo na mini nekom odmoru malo u Leskovcu i valjda ta promjena klime. Tako da evo, obavili smo ovo danas i idemo dalje. Kažu da Asmen i Juri za tobom. Ja, teraj, molim ti. Je, mi smo rekli, da li oni iz Srbije, oni Bosanac? Ne znam, ko je, čovjek mi je, ja sam izjavio što sam imao da izjavimo, nakon toga dva dana me čovjek zvao, ne on, zvao me sve jedno 10 brojeva me zvalo različitih ljudi, nekih prijatelja njegovih, kao molim te, brate, kao daj to da rešimo, kao da ne znam što je... A zašto oni glumi mangupe, pa na kraju ti jude da ti pišu neke poruke da... Onda je nešto pisao za moju ženu i tako dalje... To je jadno, brate. Možda neću da mu dajem na značaju, ja sam dao svoj sud onome, kako ja vidim neke stvari, kada je njegova Stanija u pitanju, koja je reality učesnica i nekako javna ličnost. Kažem ti, dva dana mi je telefon bukvalno prepun bio, probudio sutru, 28 poziva neki njegovi prijatelji, kao, znaš, kao kriminalci neki, kao, brate, kao, možemo ovo da rešimo, kao, druže. Da li se plašiš ti? Kako ne, kako ne. Evo, došao sam baš do hrana, ali ti takvi stvari... Da se pomolim Bogu da me spasi od... Ali takve stvari ti već i navikao si na to, da te prete, da te jure, da te prete... Poenta je da očigledno moja reč... Boli. U tom nekom svetu boli i da to ima nekog značaja, ne znam, ja ne bih da se tako to dešava, ja bih da to prođe, reći ti šta imaš o meni, ja ću o tebi i to je to, ali očigledno oni imaju neki drugi, čujem sad i evo, sad me svi živi novinari zovu da me opet pominju dole u zadruzi, odnosno... Jeste, to ćemo da pričamo. Da, ne, te Lakić, te sad Đedović prešao na kontra neku stranu, pitaju me sa Pink RS-a kao se gledaju, ja nisam gledao tu emisiju, sad je Đedović ustanovio u svojoj glavi da sam ja u dogovoru sa Lakićem, da bi ja ušao u elitu, Bože me ti... A ti si već izjavio pre toga kad smo radili, ti si rekao da nećeš ući, ja si pripremao svoju svadbu, da budeš malo vremena sa svojim ženom, da profitirate, da uživate u životu. A kako je to moguće da Đedović sada kaže takve stvari? Da li se plaši nečega? Ne verujem da se plaši Đedović, evo bit ću realno iskren. Pa konkurencija? To je sad neki viši nivo, ali ja mislim da je to sada u pitanju neke te čuvene teorije zavere koje se dešavaju učesnicima unutra i oni sad nešto to idu, znaš, samo povećavaju, na viši nivo idu, aha, sad nije ovo, sad je ovo, ne obraćam pažnju. A šta se dešava sa Lakićem? Očigledno vi ste bili dobri na polju. Mislim da je jasno, da ako nastavimo ovako, to nema nikakvog smisla. Ja sam rekao što sam imao, čujem da se i njegova žena se oglasila i rekla da sam ja nešto slagao 80%, ne želim da nastavim tu temu i da ja sad pitam, izvini, šta sam ja to slagao, osim što sam negde u svoju odbranu i svoje žene i kompletno našeg života stao, jer ne može neko da me pravi lažovom i da me maltretira i da me odande pljuje, a bili smo kao super. Tako da ja sam rekao što sam... A zašto te pljuje, pošto ti tamo ne možeš da se braniš?
Na zbog čega? Isto što i Đedović radi, samo Đedović to na drugom nivou. On sad kao misli, ja sam nešto isplanirao, pa ću ja da uđem, a Lakić se tamo uplošio, verovatno... Konkurencija. Mislim, ja to sve negde kapiram, ali do neke granice, sad ne želim jednostavno... A da li te bi žao što vi ste bili dobro i Napolju, pa... Iskreno da, žao. Iskreno mi je žao, pa jeste, stvarno. Ne, stvarno, Ivane. Sutra kao kad bi ti nešto rekao tako, a dobri smo već... 100 godina, da. Nema potrebe za tim, ali dobro, šta da. Idemo dalje. Da, da li je ovaj, njegova supruga pokušala da ti kontaktira, da pita, da pričati normalni kod ljudi? Jeste, to je ono što sam negde i objavio, ništa tu loše nije bilo sa moje strane. Sada se oglasila sama za sebe, nije se meni obratila. Verujem da je njoj jasno da ne trebam sa mnom da nastavlja tu relaciju. Ja sam rekao šta sam imao, pokazao sam ono što je evidentno i što je Lakić nama slao. E pa, ako si krenuo na mene, odnosno da mene napraviš lažovom Napolju, ja moram da se odbranim. Ja znaš šta, evo i sad idem upravo na jedno gostovanje, na jednu televiziju, već ću sad o još jednoj osobi koja i tekako poslednjih dana želi da preko mog imena, moram tako da kažem, ja da. Ne znam šta drugo da vam kažem, pa ne, možda... A kako dalje? Pa ne znam što da... Ali veruj mi da nije smešno, brate. Da. Probudim se ujutru. Aha. Probudim se ujutru. Upalim telefon. Stavim ovako, ono, Google. Znači, još nisam ni kucao šta hoću da pogledam na Google. Meni je već izašlo. Goca Tržan o Ivanu Marinkoviću. Uđem ovako. To je, ljudi, kilometarski intervju. Znači, ja ovako idem. Kako se kaže, ono... Listiraš. Scrollujem. Idem, i to traje, i sad je ona kao našla, posle ne znam koliko godina da priča o meni nešto, ja sad treba opet da ćutim. Evo neću. A zašto ona toliko... Ne znam, nemam pojma. A ti si to prešao već, lepo si rekao da to su dve pogrešne žene u tvom životu, Goca Tržan i Miljana Kulić. Spustili smo, Miljana ne može se poredi sa njom, zato što je Miljana fijuk pa je fijuk. Za Gocu sam smatrao da je to negde sve daleko iza nas. Ali, ako se samo setite da je gostovala na televiziji PINK, to nikad neću zaboriti, predno 3-4 godine, podsjetite me kod Nikoline Pišek, koja je tada vodila neku emisiju, gde je postavljeno pitanje o meni direktno, pocepala je papire, napustila je emisiju i rekla, nikada više o Ivanu Marinkoviću, nemoj da me pitate ništa. Ja sam to poštovao i meni to super, ne pričam ja o njoj, ni ona me. E sad, ako se ja probudim i svako jutro vidim neke natpise o meni, je to... Kako je ona meni, zamisli, ona je meni, sad idem u emisiju kod Ivana Gajeća, pa ću sve da ispričam. Nažalost, nije me pozvala Sanja Marinković, znate, koja je isto jako jedna ucveljena žena i koja voli tako da pozove, neka se naljuti, ali to je negde moje mišljenje, koja voli tako da pozove žene koje će sad, znaš, da se one sve ujedine i kao, jao, jeste, kao, ja sam njoj mnogo naštetio u životu, žena, ne znam šta sam ti naštetio, naštetio sam meni mnogo više, i toga treba da budeš svesna, ali kažem, poenta je da ja nju uopšte ne pominjem poslednjih godina i... To poštujemo, da. Da, ali evo, ona mene ubije, ona je meni spasila život, čitam, ne vjerujem, kaže, spasila mi je život kad smo bili u braku, kada sam imao encefalitis, koja je upala mozga, pa normalno da je osoba koja je pored tebe u tom trenutku, da li ti je suprug, supruga, brat, a normalno ćeš da mi pomogliš, samo ne znam kako. Sad ću ja da malo pričam o tome kako je ona meni pomogla i da li mi je pomogla, kad već hoće tako da se, kako se kaže, da se teramo, da se ćeramo. Hvala ti puno, pustim ti kolege, pa... Pustim i kolege.